Да, что мы с ним? А кости ви? Покажи ми кости. А че, шта има веза кости? Па не, видим да се групишете ту, чему то? А ко сте ви? Я сам контролор овде. А добро. Па сам изашел да видим 50 метров от биратского места, не сме нико да се налази ни една група. Кажи ми, што се групишете? Зашто да не снимам? А, зашто да не снимам, кажи ми? Hoćemo i gore su i iz prve iz B92, da ih spustim dole. Aj, sad ćemo da vidimo ko je to. Da pozovem policiju. Kažite. A kako, ako ste iz neke, iz policije, iz nečega, kažite da znam šta je. A može? Kažite ljudi be. Ko je glavni? Ste vi glavni, gospod? Ste vi glavni? Pitaj telefon, ti ga ne pojde. Pa ti ga moraš glavni, ja ne snimaš. Kaži mi, jeste glavni. Zašto je glavni? Pa za ovu grupu ovde. Za koju grupu? Za ove ljude ovde. Ko znaje ovde? Ne znam. Pa zajedno ste dobro. Došao se Igor. Čovjek je da sam. Znači nista, što hoće da mi poneste telefon. Ovo da me snimaš, opet me snimaš. Ne, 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 ne gledam. Ovo da me snimaš. Ne, ovako.